Ovog prepodneva pričamo o jednoj temi koja je, čini se, značajna za sve pčelare na teritoriji Pirota i na teritoriji Pirotskog okruga. Naime, ovo proleće je po svemu bilo drugačije od svih ostalih. Proglašena je epidemija virusa korona na teritoriji Srbije, uvedeno je vanredno stanje, a to je značilo da ni pčelare nisu mogli do svojih pčelinjaka, kasnije se sve to nekako kristalisalo. Ono po čemu je neobično ovo proleće što imamo kišu poslednjih dana, doduše sad smo već zakoračili u leto, i u svemu što je aktuelno u pčelinjacima i u samom udruženju pčelara Pirotska dolina. Ovog prepodneva razgovaramo sa Milošem Rančićem, predsjednikom ovog udruženja. Mi se nismo videli, čestitke na ovoj funkciji, podmladili ste se, što je jako lepo, nekako su ovi stariji pčelari predali palicu mladim snagama, da, i to je dobro, je li tako? Pa da, u svakom slučaju, mislim, u principu sve to volonterska stvar, tako da generalno nije ni važno ko je predsednik ili član upravnog odbora, bitno je da svi utičemo zajedno na podizanje svesti kod ljudi o značaju samog insekta. Zaista je ovo proleće bilo drugačije od svih prethodnih. Imali smo period vanrednog stanja, zabranu kretanja, policijski čas koji je, da kažemo, negde verovatno i ometao sve pčelare, naročito one iznad 65 godina, da obavljaju sve svoje aktivnosti. Rad u pčelinjaku ne sme da čeka, ne može da se odlaže, postoje tu faze, da kažemo, u radu. Kako ste premostili taj period sa svim kolegama? Pretpostavljam da ste bili u kontaktu, da se tražio model kako da se posao ne odlaže. Pa jeste, ali u principu, mislim, to smo dobili ono odobrenje od MUP-a iz Pirota i sa dogovoru sa opštinom. Imali smo problema kao što su imali svi u Srbiji, ali u principu zdravlje bilo na prvom mestu, pčelinjaci nisu mogli da čekaju, snašli smo se kako smo se snašli. U principu, obzirom da je to što jeste bilo vanredno stanje, vrlo loša situacija generalno za društvo generalno, ali što se tiče samih pčelinjaka, u principu i godina je takva kakva je, čini mi se još gore nego to što nas je zadesilo, tako da, evo sad slika i prilika, vidimo kakvo je sad vreme, takvo je vreme već danima unazad, to svakako utiče i na floru i na faunu, tako da u principu to je to. I postoji i stacionarni seleći i pčelinjaci i pčelari. Niko ove godine nije zadovoljan svakako, tako da nadam se da će nešto biti sad u julu. Ovakva situacija kakva je sada uopšte ne obećava, tako da vidjet ćemo kakva će situacija biti. Da li to znači da med ima samo da pčele prežive, ili može da se pravi, da kažemo, nekakva paralela, ili je sve to individualno od mesta gde su pčelinjaci? Vi ste spomenuli, jeste. Imamo one pčelinjake koji su na jednom mestu, neki pčelari sele. Gro pčelara su starije su kolege, 65 plus, zato smo i pomenuli malo pre priču o vanrednom stanju. Tako da oni su uglavnom stacionarni pčelari, što svakako utiče na količinu meda koju mogu oni da skupe. Tačnije, ne mogu da jure bagrem 1, 2, 3, pa onda da sele na livatske druge paše. Ali opet kažem, što se ovoga tiče, livatska paša će verovatno zakazati maksimalno, što je velika šteta i za pčelare i naravno za same pčele. U principu, nadamo se, pomenuli ste za preživljavanje samih pčela, nadamo se da će bar to one sakupiti za sebe, što za sad ništa ne može da se zna, ne može da se kaže. Pretpostavke su da će biti vrlo, vrlo teško, ali u principu to je tako kad se igrate sa prirodom. A što se tiče selećih pčelara, bagrem nije samo, pošto pirotski pčelari sele od Negotina, Aleksinca, Niša, gde god, svuda se pojavio malo med, ali je kasnije vremenske prilike su bile takve da, na primer, desilo se onaj topli talas koji je duvao jak, vruć vetar, to je prekinulo bagrem. Posle ovde u Pirotu, kad smo se vratili, ovde se desilo ono zahlađenje, tako da od bagrema isto vrlo, vrlo slabo. Vidjet ćemo. Evo, prilike da pomenem, i juče je otvorena fabrika Naš med za prikupljanje i plasman meda ispred Sposa, tako da, nažalost, neće biti nešto verovatno velike količine meda da se ta fabrika pusti kako smo svi hteli u rad. Vidjet ćemo i njeno funkcionisanje, kako će to sve izgledati nadalje.
Svi verujemo da će to biti kako valje, da će to biti stvarno na korist nas pčelara i pčela uopšte. Da pomenemo, pčelari u Srbiji, svi pčelari u Srbiji su imali problema, jer vremenske prilike su takve kakve jesu, ne samo u Pirotu, već i u Vojvodini, ne znam, na Fruškoj gori, Zlatiboru. Koliki je, da kažemo, se vratimo negde na prošlu godinu, pirotski pčelari jesu izvoznici meda. Koliko se izvozilo ranijih godina, vidit ćemo kako će biti ove godine, sigurno manje, možda i neće biti izvoza. U principu sad čekamo, što se tiče prošle godine, ne znam tačno koliko se izvezlo meda, ali se svaki godine izvozi med, to je tačno. Ove godine sad ćemo da vidimo kako će biti situacija sa pogonom naš med, šta će u stvari to sve značiti. Čekamo da vidimo kako će to sve zaživeti. Svi verujemo u to, rekao sam malo pre, kažem opet. A što se tiče izvoza meda, tu su Italija, Španija, Nemačka, tamo se izvozi naš med. Cene su takve kakve jesu, u principu Bagrem ima najveću cenu, Livadski znatno manju, trebalo bi to ovaj pogon naš meda malo popravi, pa ćemo videti. Kažem, samo je bitno podizanje svesti kod ljudi, jer dosta ljudi se već i rastura svoje pčelinjake, što nikako nije dobro. A i opet sa druge strane, moje lično mišljenje je bolje imati 100 pčelinjaka od 50 društva nego, ne znam, 10 od 500 društva. Značajno je svakako i egzistencija. Retko ko čuva pčele isključivo samo iz ljubavi prema njima, ali niko ih ne čuva da nema osjećaj taj prema pčelama. Što je mnogo bitno, ali treba da se napravi korelacije, pomenuli ste Vojvodinu i tako dalje. Pardon, oni imaju mnogo problema sa, recimo, trovanjem pčela gore. Što zbog prskanja, zbog komaraca, što zbog ozbiljnih voćara tamo koji su i tako dalje. Ovde i naša želja da se opet nekako spojimo i mi, da napravimo jednu grupu sa voćarima, stočarima, ostalih grana, pošto pčelarstvo spada u stočarstvo svakako. Jer, evo, znamo svi da je drugi otkos kod livadskog meda najmedonosniji. To više ovde skoro da nema. Postoje par farme gore na Staroj planini, ali generalno ukoliko nema drugih životinja, to nije dobro naravno ni za pčela i za sve nas. Sve to povezano, iako možda ne razmišljamo na taj način. I još da kažemo, vi ste spomenuli pčelarstvo kao značajnu poljoprivrednu granu. I ove godine je Fond za poljoprivredu izdvojio značajne sredstva kroz subvencije za pomoć onima koji možda pokreću neku vrstu proizvodnje. Koliko naši pčelari koriste subvencije grada i koliko je to značajna pomoć za nekog ko hoće da unapredi svoj pčelinjak, da eventualno kupi nešto od opreme? Svakako da je značajno, mislim da je povećeno sa 200 na 400 hiljada pre par godina u principu za kupovinu opreme i svega drugoga. Opština ima sigurno dobru volju za suzbijanje ljudi koji to iskorišćavaju, svakako to postoji i ovde i u pčelarstvu kao svuda, mislim generalno i to je skroz okej. Međutim, trebalo bi možda godinu dana pre, evo sad ove godine se kaže, za narednu godinu kakvi su uslovi, da se ne nađu u raskoraku pčelari koji recimo planiraju svoj biznis plan, kako god to zvučalo, recimo za razvoj za narednih ili ulaganje u narednih godinu, dve ili tri dana. Tako da vidit ćemo, u svakom slučaju svakako velika pomoć od strane opštine, imali smo uvek razumevanja kod njih što god je bilo, kako god je bilo, nadam se da će to biti tako i nadalje, pa ćemo videti. Opet samo ponavljamo da recimo 80% proizvoda koji su na rafovima gde god možete videti zavisi direktno od pčela, a 100% i indirektno od pčela. Tako da, eto, to je valjda dovoljno za početak, a obaveza svih nas iz udruženja i opšte koje god i da nije član udruženja treba da bude u podizanju svesti kod ljudi o značaju pčela za sve nas. Baš tako. Hvala vam, želim vam dobru medonosnu godinu, da jeste ovaj period bio jako loš za sve pčelare, ali valjda će malo da se popravi situacija i da bude med. Ako ne bude ova, bit će sledeća. Baš tako. Hvala, na vreme ne možemo da utičemo. Tako je, molim.
Čuli ste, poštovani gledalci, kakva je situacija u pčelinjacima na teritoriji Pirotskog okruga i kao što je gospodin Rančić napomenuo, ovo jeste vrlo značajna poljoprivredna grana, gradska uprava pomaže, na sve može da se utiče, ljudi mogu da se dogovore, ali na vreme nikako. Svi se nadamo boljim vremenskim prilikama. Studio.